Super štrumf. Ej, Luftika, ima i nešto lepše u životu od spavanja. Diži se. Ko rano ne rani može svašta da ga zgrabi. Ne štrumfuje me ni zašto. Razvrde se štrumfe, pusti se u život i sve snage. Ne dozvoli da život promiče. Da ti ja kažem, Gurko, ima i vreme i mesto kad se može tako nešto da... Pa to je iznenađenje! O, baš ti hvala. Mora me neko malo štrumfuje za nešto. Gledaj kako ste posedali kao lenje bube na to stablo. Kad bi vas veliki štrumf video, on bi ne bi voleo da vidi. Čekaj, još nisam završio. Završio si i to za duže, Kefalo. Ej, Grubere! Tamo sam htio da kažem da je i mozak potrebna da bude uvežban. I ja i sve snage verujem mu da... Ako je mozak jedino što štrumfovi poštuju, onda je teško biti mozak ekipe, jel? Nekako ih moram naterati da me poštuju. Ima da smislim nešto nezamislivo. Pa ja sam tu najveći mozak, najviše vijuga. Pa da, to svi kažu. Ko to? Njupađija! U pomoć! Njupađija! Možda štrumfovi imaju nešto slatko za njupađiju. Stiže Njupađija! Njupađija stiže! Miriše nešto lepo. Ima nešto slatko. Njupađija uzme slatko. Mister Njupađio, nama su to zalike za zimu. Naređujem da odmah to vratiš. Kad bolje razmislim, samo se ti posluži. Juju, ovaj nezasiti Njupađija sve smo visoko mesto kako ga nije stid. Da, a prvi sneg samo što nije pao. Ako se odmah ne snabdemo, bit će gladovanja do zime. Moj Kefalo, ti si kriv za sve ovo. Ti si doveo Njupađiju u selo. Sad nema štrumfa koji će te poštovati. Sem ako nekako ne postanem snagator i ne otmem tu hranu od Njupađije. Neka vide da Kefalo ima i nešto drugo, a ne samo mozak. Biće potrebno malo više vežbe nego što sam mislio. A to moram da izvedem brže. Pa da! Knjiga o čarolijama. Tu ću sigurno naći kako da postanem snagator. Ništa. Prelistao sam sve knjige. Osim jedne. Pa da! Recepti za jačanje. Mora da će tu biti. Jak, jači, najjači. Ovaj recept garantuje korisniku super snagu kakva ne postoji na svetu. Pa to se traži. 10. pokušaj, moralo bi da uspe. Šta se ovo vredi? Nikada neću biti jak. Ha? Uspelo je! Uspela stvar! Sad ću da vratim svu hranu od Njupađije i da pokažem svim mojim štrumfovima. A šta kaže
tu, veliki štrumfe? Dragi veliki štrumfe, otišao sam da otmem našu hranu od njupađije. Potpis Kefalo, Super Štrumf. Super štrumf! Ovo mi ne miriše na dobro. Ne, nikako. A šta, veliki štrumfe? Kefalo je napravio napitak po ovoj knjizi. I to mu je dalo super snagu, ali on ne zna da to traje samo 2 sata. A krenuo je na njupađiju. O, sirema Kefalo! Brzo, moramo ga zaustaviti. Ima malo više letenje nego što se mislio. Ali ništa ne može da zaustavi Super Štrumfa. Ja sam stvarno... leti. Aha! Mora da je ovdje njupađija. Samo brže, Štrumfovi, još brže, još. Hej, njupađijo! Ko je to? A? Šta hoće Štrumf? Nije Štrumf, nego Super Štrumf. Sklanjaj se, sad jedem. Jok, klimakat, ta hrana pripada Štrumfovima i ne pipaj. Veliki Štrumf je uvek govorio da... Stani, mora bi da budeš malo brži, njupađijo. Stani lepo i bori se muški. Njupađija spljošti Štrumfa kao palačinku. Ne Štrumfa, nego Super Štrumfa. Valjda nismo zakasnili. Kefalo nema nikakvih izgleda protiv onog Zeronje. Super Štrumf! Kao da sanjam. Sad njupađija besan! Šta će sad biti? Kefalov kraj! Brzo, sa mnom! Lele, siroma Kefalo, pa možemo li nekako da ga spasemo, veliki Štrumfe? Radim na tome, Štrumfeta. Čuvaj! Da, nije ga valjda Kefalo? Ovamo moramo da ga nađemo. Kefalo! Ja da bome! I vratio sam svu hranu. Tu je, u ovom žaku. O, Kefalo, pa ne znaš koliko sam ti zahvala. Jao, samo da si me video, veliki Štrumfe. Da ne veruješ, bio sam da... Kefalo, slušaj, onaj recept za snagu. On samo... Oh, veliki Štrumfe, evo ga njupađija! Kažem ja da uzmemo hranu i da brišemo. Gritko je u pravu, treba što pre da se izgubimo. Ne, još ne treba. Da očitam jednu lekciju njupađi. Kefalo, počinješ da gubiš snagu. Ne gubim, veliki Štrumfe. Stvarno ne gubim. Ja sam kao što sam... I bio. Moglo je da bude i gore. Ima još nedelju dana do zime. Znam to, jer... Da, dobro, u redu. Imaćemo ranu zimu. Veliki Štrumfe, samo da imam još malo onog recepta za snagu, znam sigurno da bi... Znam sigurno. Daj bre, Kefalo! Kefalo, taj recept stvara više problema nego što ih rešava. Gledaj, njupađija će da nam pojede hranu. Neće, ako ja mogu nešto da učinim. Hej, Montana. A? Nije nego evo me. Šta hoćeš, Štrumf? Nije Štrumf, nego Štrumfeta. Glupanderu jedan, hoćeš da vidiš, a? Neću. Oh, mister Ljupađija, kad biste samo znali kako je nama malim plavim Štrumfovima potrebna ta hrana. Njupađi isto potrebna. Pa znam, naravno, ali vi ste tako veliki i jaki, a pomislite na male Štrumfove koji gladuju. Mali Štrumfovi koji gladuju? Da, mali, malečki, plavi Štrumfovi plaču u hladnoj noći za hranom koju nemaju. Njupađi je mnogo tužan. A ti nam pokrao hranu, ti, mangu peštarnjov. Jeste. Ti si jedan nevaljali Zeronja i znaš? Ne valjali.
Zato ćeš da nam vratiš svu hranu, je li tako? Nije! Grubere! Ja ću da izvučem. Ostali, Grubere, i meni je ostalo još nešto snage. Neka, nemoj ti da se naprežeš. Ne boj se, neću. To neka ja ću. O, veliki strumpe, hvala ti mu! Narode, ali sam gladan. Meni je hladno. Joj, kako ćemo da vratimo hranu? Ne znam, Strumfeta. Veliki Strumfe, ja znam kako da vratimo hranu. Ti znaš! Da čujemo, Kefalo. Šta mislite, ko ide na večeru? Ja! Dobra muj čorba. Šta ima još da dođe, da ga njupažija glođe? Šta je ovdje kamenje? Njupažija voli kamenje u moksu. Kamenje fino pa krcka. Moram da priznam, Kefalo, ono kamenje je bila dobra ideja. O, hvala, veliki Strumfe. Duh je jači od tela. Ja to uvek kažem. I još mislim da to... Kefalo, bre!